Dobar dan i dobro došli u moj novi vlog. Kao što vidite, danas ćemo da pričamo o svjetskoj ekonomskoj krizi i ceni zlata unazad 5 godina. Ako niste, molim vas da se zapratite na moj kanal za više informacija, da budete updateovani, da budete u toku šta se dešava. Kao što vidite na ovome screenshotu, ovo je znači uživo screenshot. Ovdje sam namjestio cenu zlata unazad 5 godina u kilogramima i u britanskim funtama cena. Nisam htio da stavljam eure zato što ja koristim funte, ali vi možete to lako da pretvorite u eure. U stvari, ajde da probamo da stavimo i eure. Sad ćemo da stavimo eure. Evo ga. Prebacili smo eure. Da vidimo šta se radi ovdje na estradi, što se kaže. Od 2018. godine, kao što vidite, cena zlata u 2018. godini iznosila otprilike 30 do 35.000 eura za kilogram zlata. I pogledajte kako je cena rasla. Znači, cena zlata je rasla nenormalno, znači rasla je na preko 55.000 eura 2020. godine ovdje. Ovdje je cena iznosila na ovome piku 52, ali bila je negdje oko 56.000 eura. 56.000 eura za kilogram zlata. I pazite sad ovdje, danas je znači 2022. godina. Sad je trenutno cena zlata, kolika je sad cena zlata u eurima? Trenutna cena zlata je 51.000 eura za kilogram zlata. Znači, kad se vratimo unazad 5 godina, znači, 2019. godina, 2018. znači bila, od 2018. je počelo da raste gore. E sad, šta sam htio ovo da pričam s vama? Šta vi mislite zbog čega je cena zlata ovako rasla? Sa 35.000 ili sa 30.000 na 55.000 i više. Sad je trenutno, kažem, 51.000. eura za kilogram zlata. Pa gledajte ovdje, zbog inflacije, zbog razno raznih problema, zbog manjka udjela biznisa, svi investitori beže u zlato. Pretežno investitori znači beže u zlato. I zbog toga je cena narasla gore. A zamislite za godinu dve dana, ako se kriza ova sa Rusijom i Ukrajinom produbi i ako bude nekih poteškoća u snabdevanju recimo tržišta sa gasom, sa naftom i sa drugim ovim berzanskim robama, što Englezi kažu commodities, znači cena zlata može da ide samo gore, zapamtite. Moje lično predviđanje je da više nikad cena zlata neće otići na 35.000 ili 30.000 eura za kilogram zlata, nikad. Znači može da ide samo gore. A moja predviđanja dugoročna na jedno 10 godina da će cena zlata otići do 100.000 eura za kilogram zlata. 100.000 eura će da bude kilogram zlata za jedno 10 godina. Pazite što sam vam rekao. To je moje lično predviđanje jer po svim parametrima kako se svet u neku ruku raspada,
Cena zlata će da ide samo gore. To je znači plemeniti metal i ona će da ide gore. Znači, šta sam hteo da vam kažem? Ako imate viška para, recimo na nedeljnom ili mesečnom nivou, ako želite da zaradite nešto, ja vam preporučujem, znači ja vam ne garantujem, ništa ne garantujem, ali vam preporučujem da ulažete u zlato. Znači nikako da kupujete hartije od vrednosti, recimo da ulažete na neka tržišta, da trgujete sa tim hartijama od vrednosti, jer sve te hartije od vrednosti, ako nemaju pokriće u zlato, one ne vrede ništa. Što bi rekao naš narod, možete da se obrišete sa njima. Razumete? Znači, ja predviđam za 10 godina da će cena zlata otići na 100.000 eura za kilogram zlata. Cena kuća u Americi trenutno, cena kuća u Americi je isto napumpana. Znate zašto? Zato što narod beži u investicije u nekretnine, jer je tamo isto inflacija mnogo velika. I onda očekuju recimo da koliko toliko da se spase u nekretninama. Ovde u Britaniji cena kuća je isto otišla gore. Recimo, trosobna kuća sad nova, nemate da je nađete, znači ne u Londonu, nego van Londona, u gradovima nemate da je nađete ispod 200-250 hiljada funti u nekim normalnim gradovima. Znači da ne računate recimo Liverpool ili Manchester, u neki delovi Manchestera ili gore sever, recimo šta ja znam kao što je Sunderland i to. Newcastle je isto dobar na ceni, ali recimo Sunderland, on je jeftin, trenutno jeftin. A London, znači da London da ne pričamo. Ispod miliona, ja mislim pola miliona, milion, trosobnu kuću u nekoj eri koja je koliko toliko dobra u Londonu, nema šanse da kupite. Znači, moja poruka je vama, ako imate viška nekih parica, evo recimo ulažite ovako u ove, ovo ja kupujem, ne ovako velike, ne, ja kupujem ove od 1 gram. Evo pogledajte, znači jedan oz je 1400 funti. Za više informacija pretplatite se na moj kanal, besplatno je, znači zapratite moj kanal. Ja još samo da vam kažem trenutnu cenu, recimo srebra, gram srebra je, znači u stvari, aj ovako u gramima, jedan gram srebra je znači 0,53 penija, znači 0,53 centa, ajmo reći da je srebro, znači jeftino je srebro, platinum, znači gram platine je sad 24 funte. 24 funte, gram platine, paladijum je sad trenutno na 56 funti. Paladijum je jača cena sad trenutno nego zlato. Evo vidite. Znači paladijum je 56 funti za gram. To je na tržištu, znači, ali morate da računate ove firme kad prodaju to zlato vama, znači oni se ugrade u maržu, i poštarinu imate, recimo ako kupujete, kao što ja kupujem po 1 gram one male polugice, znači oni tu, znači naplate poštarinu, ne znam koliko košta poštarina, jedno 3 do 5 funti poštarina, i oni se ugrade u cenu. Zato mene gram zlata košta se negde oko valjda 62 ili 65 funti, nisam siguran. Snimit ću vam, sad kad dobijem novu isporuku, snimit ću vam pa ću vam pokazati račun i pokazat ću vam sve za koliko sam kupio gram zlata. Eto, moj pozdrav za vas, primite moj pozdrav, voli vas vaš Milivoj i zapratite me slobodno, još jednom vam kažem zapratite pa se vidimo u nekom novom videu. Doviđenja, čaos.